Ćao, ja sam Jasmina Guzenović iz Kragujevca, ambasador sam nemačkog brenda Beauty Nail Factory. Sada ću vam pokazati jedan izuzetno lak, a zanimljiv dizajn. Kao što možete videti, ja sam pripremila pigmente, ali za početak idemo sa color gelom. Spremila sam nokat. Na gornji deo nokatne ploče nanosimo color gel. Iscrtavamo kako mi želimo da bude dizajn. Znači, ne radimo klasičan French coverima i bijelom ili crnom ili kako god, nego ćemo mešati pigmente sa gelom. Sušimo i ovako ćemo raditi i ova tri. Prelazimo na pravljenje vitražnih boja. To ćemo uraditi sa 3 u 1 clearom ređim. Pogledajte kako je redak. I pigmentima. Ja ću namerno na ovaj papirić, jer mi je prsten za mešanje boja zelen, da bi videli koliko je malo potrebno da bi se dobila boja. I krećemo da mešamo. Nanosimo na nokat. I sušimo zeleni. Dok se zelena suši, hajde da pripremimo drugu boju. Znači, uzimamo klira otprilike koliko nam je potrebno za vrh nokta. Hajde da promešamo žuto. Ja mislim da je ovo sasvim dobro. Pogledajte kako dobijemo dobru boju. I nanosimo je na nokat. Evo, pogledajte kako se zajedno lepo suši. Sušimo ga. Evo, sva četiri vitraža su se osušila, skidamo lepljivi sloj i samo blago prelazimo blok turpijom između vitraža i color gela.
jer vitraž koji smo pravili je malo deblji u odnosu na color gel koji je nanešen u jednom sloju. Samo blago pređite blok turpijom da izjednačite. I nastavljamo sa dizajnom. Na ovaj žuti vitraž ćemo naneti malo sitnih belih šljakica. Znači potrebno nam je samo da imamo taj lepljivi sloj. Evo ih bele. I samo malo da svetluce. Naravno, za otapkavanje šta je bolje nego prst. Okrupno nećemo. Vidite kako on se svetluca. A ove ostale krećemo da crtamo pa da sušimo. Uzimamo gel za crtani French Beauty Nail Factory. Bijeli. Uzimamo četkicu za crtanje. I krećemo, znači izvlačimo ovaj prelaz bijelom bojom. I ove ivice ovde. Tako ćemo iscrtati i ova tri. Sušimo ih. Sada zatvaramo nokte, pošto vidite tu ima dosta slojeva. Ova je višlji. Stavljamo sloj gela. Da bi to izravnjali. Evo, noktići su suvi, skidamo lepljivi sloj i oblikujemo turpijom. Oblikovali smo nokte i sad stavljamo završni sjaj Beauty Nail Factory. Mislila sam da na neki stavim mat, ali to bi bio ovaj efekt i to ne bi bilo to, ne bi se video ovaj vitraž. Posle sušenja sjaja idemo na
završni dizajn. Ja sam ponela cirkončiće u bojama. Na zeleni ćemo staviti zeleni, na plavi plavi. Ovaj ćemo staviti roze. Ili ljubičaste vidjećemo koji se više slaže. I letnji noktići su gotovi. Evo, završni se osušio. Ja sam stavila cirkone. Pogledajte kako je to lepo na kraju. Beli u sebi, žuti u sebi imaju one bele šljokice. Presijavaju. Ovi imaju svoje cirkončiće. I vidite kako nije teško napraviti vitražni gel. Ako vam treba veća količina, uzmete neku praznu bočicu, pomešate klir i pigmente. Ako vam treba ovako za po jedan akat, videli ste koliko sam ja stavljala. Znači, sasvim malo pigmenta i dobijete neku novu nijansu gela.